predstava? Pepa je s obitelji krenula u posjet stricu, strini i sestrični Chloe. Mislim da će stric po starom dobrom običaju zaspati odmah nakon ručka. Tatice, ne bi trebao govoriti takve stvari o bratu, pogotovo ne pred djecom. Ali istina je, stric se uvijek prenajede, onda zaspi i glasno hrče. Nekako ovako. Pepa, George, zaboravite što sam malo prije rekao stricu. Dobro, tata. Pepa i obitelj stigli su do stričeve i strinine kuće. Bog, strina i striko. Pozdrav! Bog svima. Bog, veliki brate. Stric je tatin brat. Chloe je Pepina i Georgeova sestrična. Bog, Chloe. Bog, Pepa. Bog, George. Želim vam nešto pokazati. Čekaj nas! Ovo je moj novi lutkarski set. Tata mi ga je napravio. Wow! Već sam napravila 2 lutke. Ova se zove Chloe. Bog, ja sam mala Chloe. A ovo je moj tata. To je stric. Bog, Pepa, ja sam tvoj stric. Chloe, možemo li George i ja napraviti lutke? Da. Chloe je lutki nacrtala oči. Mogu li ja nacrtati usta? Dobro. Ja sam mala Pepa. George, kakvu lutku ti želiš napraviti? Dinosaura? George uvijek za sve kaže dinosaur. Dobro. Strašna lutka dinosaura. Chloe izrađuje Georgeu lutku dinosaura. Treba imati velike zube. Tako. Strašni dinosaur. Vrijeme za ručak! Stižemo. Poslije ručka ćemo napraviti lutkarsku predstavu. Strina je skuhala špagete za ručak. Ovi su špageti izvrsni. Najbolje špagete do sada. Ko bi rekao da ste braća? Isti su u svemu. Kako to misliš? Mi smo potpuno različiti. Pepa, George i ja izvešćemo lutkarsku predstavu. Sjajno! Zovite nas kad ste spremni. Vidimo se kasnije. Lutkarska predstava zvuči zabavno. Imam li vremena za još špageta? Mogu li ja dobiti još? Lutkarska predstava upravo počinje. Bog, ja sam Chloe. A ja sam Pepa. Grrr. Dinosaur! Strašni dinosaur! Grrr, grrr. Pa vidi, odlični su. Bravo! Ja sam stric. Bog, striko. Bog, Pepa. Ho, ho, ho. Izgleda baš kao ti. Mislim da su mi napravili malo prevelik trbuh. Ho, ho. Baš sam uživao u ručku. Striko, hoćeš li zaspati i hrkati po dobrom starom običaju? Kako to misliš? Striko, tata kaže da uvijek zaspiš i glasno hrčeš. Ovako. Ho, ho, ho. Tata ima pravo. Hrčem glasno. Tata, nisi trebao tako govoriti o svom bratu. Mislim da tata i stric nisu čuli što si rekla. Tata i stric su zaspali. Ko bi rekao da su braća? Što je bilo? Je li već počela predstava?